Marinko! Recording. Imali smo i kreš. Ajmo malo u sredinu. Ma. Sad ćemo mi gore da... Polako požurite. Polako požurite. Eno ga, El Presidente vozi biciklu sa čerkom. Ga na most. Ajde Kovač, ajde Kovač. Znam, bio sam. Op, izvini. Kaki put oko. Hoćemo li sestro? Znam da naravno se ekipe da baci malo.
sljedeći godin, ja širim neće. Dve trake. Samo za ovo 120. A, brate. Ali patku, brat, snimi. Aha. Na leri. Kulira, brate. Drifti. Tamo napred. Samo polako, dečko. Ajde Kovač, jebe mu mater, vozi to. Ne dozvoljeno preticanje. Vaso! Jeste vi kao kada bolje slušate? Radi počeo. Ja znao sve sam koji je strah. Nemo da to eto, Se vrati kući, vam se zbirije, Nije to desno, to je sredina puta. ali sam više Andro, nemoj levo desno, imate za sebe. Fali malo da vrita, kad mira mnogo ona, zadnji, kad smo mijeli velike ruke, razumiješ, možda sebe bi stikao na nekom vrstu, ovo možda nema, tanke gumice. Pa može, znaš to, Pretići Kovač. kad smo mijela te gumice. Andro, nemoj levo desno, samo pravo, pravac svoj drži, zato što prekriži. Nemoj. Te li ova iz škole makrena? Semafor. Ne onaj gore, nego ovaj ovdje. Pa, nisam čuo da će ti planina. Nepsa! Došao sam samo na kratko, brate, idem pustiti. Desi, brate, šta ima? Ovdje po Đačka ulica cijela. Ceđan je tu. Došao si, a? Lepo. Ja mislim ti tamo na Novosadskoj kritičnoj masi. A, nisam. Bio sam jednom i tamo. Slučajno naletam, ali imam sam parka, nije skupljeno. Mogu da vi klinaca No, klinaca da proba. Sami mu ulaze u putanje, brate. Ja, gdje sam, brate, u
Ja sad vozim u Udar, nisam više nija tamo. Gdje si ti? Ja mislim ti na kafu moraš. Nisam, idem danas sad. Ne bi mu se pomerio sada, znači nema šanse. Dobro da je ukapirao da je Da, šta čekamo? Da, hoće na svaki 200 metara govor. Ovo je dobro, znaš kako malo ti je bilo, pocepala se kolona, a ona je samo piči onaj Hvala Bom, stani ovdje, da se streši dolari, a već ide se trga krenuo ka plaži. Neki tvoj, brate, kabriolet iz Ura. Gdje? Spasa. A jebi. Kako li? Ja se čino ja. Neko objavljivo neke snimke, brate. A, brate, Nije isti, brate. gdje? Ovdje je crveno majicu, pa Laže. Momke, mi smo svi kuće. Ajmo ljudi, ajmo, davaj. Hladi se klopa, gladan mi Lazo. A neki vidi da tu napade da. Ja dobro, državni baš malo. Ja sad bili svaki snimci, vrati, na finiš, ako niste rekli da su mi rekli da je to bilo ono... Znaš šta, ako stanu još jednom ćemo prefurati jodu. Ja mi ti, ako bi neko pivo. A pogledam ti uzor. To već posle nije bilo, znaš, kontrola. Brate, zbog čega ovo? Nije. Šta je sa Nemanjom? Ne da mu žena, misliš što? Rekao sam mu ja da je pita na vreme, on nije, znaš, pitao je sinoć tek. To ti je to. Peđa tamo napravi. Peđa tamo. Peđa, Joj, brate. Čekaju da počne kiša, znaš, verovatno. Ajde, reci. Rekao ti ja govora sa Kibestom. Sad će Vučko vući. Šteta što nemamo onaj megafon. Idi, brate, objasnim ti. Možda nije gotova klopa, pa čekaj, znaš ovo. Krčka se, a? To je to. Založio ceku 11. nije još žabaška. Ne. Jesi, ne boj se nas, uvijek se ne bojši. Hoće se pobaviti.
Nemoj tamo lijevo. Kad govorim sredi na kojima osam je posao. Dođe do tebe. Da. Čini 7 dana išao po svemu. Na brzo Dobro, ali ne može da, ali ne može da se prirodi. Dobro, ima van. Ne, ali kroz prirodu ovako prođeš. Kako je kroz Vojvodinu napraviti biciklističku stazu? Nemam pojma. Šta? Nisam. Opet čekanje, jel? Smo mi ovdje isprepušteno ovo posljednje. Što da nije? Da god da je drži, samo je upali.
Ja mator jebno. Treba neko manje. Dajemo 2 kurca i do bicikla. Priznaj ovako javno na YouTube da si pošao samo da jedeš. Nisam, brate, duše mi, mislim da si to ti. Brate, ja ne jedem ni pasulj, Šta ne jedeš? suljpa. Ne jedem ni kupus, brate. Ja ne biram. Jedemo šta god nam je Tihomir spremio. Onaj, brate, iz dnevnjaka, ja sam vegan. Je li je vegan naš? Ne znam. Vegan. Ček, prođem ja tu malo do rekice, prođi ti ovo. A? Brate, mogu bi. Izdrži. Čovjek voli, brate, ovo nije bitno kako ne stane.
Vidi, hvala. Izvini. Ko se ne bi uključio? Treba se da uključiš. Kad je zvala nesumno, je ne. Ja ne mogu sad 3-4 minuta. Ko se zove, ja tamo. 200 ono je vakcina je nije ništa posebno. Čekaj, šta se radi? Ovdje samo, ništa dalje. Tata udaljila sam od kuda. A sad je naoružana se... A, odmah smo kupili. To je ovo, ali svi
Voda lako odneći. Gdje su ova dvojica? Oni su negdje na kraju. Stani, stani. Jura, stari Vajković. Šta to te ovaj Kovač nagovara? O, bezobrazno. Burazer ništa, sedi i crta i od toga živi. Ne pamti ga. Jeste, tu je. A isto bi bilo, kad bismo rekli, ima još šansa, ali dobro je da nije došlo.
Ovo je prirodno. Ali što najgore je opet imate neku mislicu toliko sportira isto priča. Znači, ubili ga u januaru, a on u martu sarađivao sa odborom. Svaka čast. Od 145 ubili u trenutku godišnji sin, sredan. Za dlaku. Ja sam kriv, izvini. Da li idu do kraja asfalta ili? Ajmo dole. Sad i šatra ima. A ovi idu do kraja asfalta, ćemo i mi. A mi tamo levo. Ne, idu oni levo. A mi ćemo prečicom. Ajmo vuda. I muzika, buraz. Uživo. Evo ti vidi.
Laza, budi ovdje. Bogbaj se.